Kulturno-umetničko društvo Orlovat počelo je sa radom pre otprilike 3 meseca, nakon jedne duže pauze i 5 godina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58,
tri grupe dece, najmlađi uzrast, srednji i prvi ansambl. Rođen sam u ovom selu i ovdje sam i krenuo da igram kao klinac, kad sam ja bio tako mali kloni. Krenuo je Jovica Sremac u ovom selu da vodi, onda kasnije je nastao Milan Drugun. Igrali smo tu do neke srednje škole i tu se već malo je problem kod ovako društava sa sela. Kad deca dođu do srednje škole, e onda kad krene putovanje za Zrenjanin, sve to, tu se već gas. Znaš, ne može da se stigne škola i folklor i onda je jako teško to živim. Radili smo sa manjim brojem dece, sada trenutno u školi ima 111 dece. Mi u kulturno-umetničkom društvu imamo 80 i plus veterane. Prostor je naš za igru, nemamo. Dobili smo prostor za igru od vatrogasaca. Trenutno je objekat u renoviranju. Planiramo dosta toga da uradimo. Toalet nam je na prvom mestu. Prostor je za nošnju koje imamo dosta i koja je prilično skupa. I jedna, tri, opet, treća, tri, jedna, treba. Dosta dece se druži sad, jer je došlo tako vreme da viš da su deca zatvorena po kućama, telefoni, kompjuteri, nema i taj kontakt kao što smo mi imali. Znači, sad evo sve ide nekako na bolju u ovom selu. Renovirali smo ovaj park koji nije bio rađen još ja dok sam bio dete, pa eto sad smo se opet okupili, osnovali smo društvo. To sad, pre dva meseca sam okupio ove ljude sve i puno ljudi nam je pomoglo da krenemo. Ja. Na šta mi još uvijek nemamo sve uslove, sad smo u tim prostorima gde jesmo, tu nema WC, mora da sad pravimo WC i sve to, tražimo sponzore i to sve neko, da kažeš, mučenja, ali kroz rad sa decom, oni su ti koji te guraju, zašto imaš energiju, znaš. I sad se mnogo više deca druže, mnogo više su zajedno, ima dece koja sad dolaze, ne mogu da stignu ove, znaš, u koracima, onda ih ja uposlim da kod kuće u slobodno vreme vežbaju svi zajedno i onda ko koga nauči, tako meni ima ogroman plus. I onda oni, znaš, jedva čekaju kad će ko da dođe da ne kaže ko šta koga naučio. No. Nema drugi sadržaja, imaju neke sekcije u sklopu škole. Jedina sekcija im je trenutno sad ovo. Nešto malo starijih ima na, to je čisto rekreativno, joga i to je to što ima u Orlovatu. Imamo vatrogasce, imamo aktiv žena i vinogradare. Ja sam trenutno od 2005. u kulturno-umetničkom društvu i radila sam s ovim ljudima koji su sad odrasli i njihova deca igraju. Znači, to je dugi niz godina i sad smo pokrenuli ovo iz ljubavi. Imamo jako veliku podršku roditelja, imamo jako veliku podršku sela, mesne zajednice.
konkretno svih ljudi pomažu i novčano i svojim radom i samim tim što su pustili svoju decu da ih slonimo malo s ulice, od kompjutera, od telefona, od dosade. Tako da sam ja lično prezadovoljna i trudit ćemo se da nastavimo što bolje možemo. Ja ih tu učim da smo mi kao jedna kuća. I to tako zaista ide. To tako kad se krene kako treba iz osnove. Samim tim predsednik, ja i predsednik imamo odličnu saradnju, što je najbitnije, mi smo srce toga. Paja, naš korepetitor, nam je ogromna pomoć u ovom svemu, zašto je to jako teško naći ovo vreme. On čovjek putuje čak i Starčevo, Ivanova, gde sad trenutno putuje ovde da bi nam držao probe, kad ne može da stigne, šalja nam snimke, da ja mogu da radim, iako on nije tu. I zaista, za sad je to jedna dobra priča. Kako sa ovim najmlađima? Njima je to ipak još sve igra i što kažeš druženje. Pa jeste, ali znaš kako, mi zaista ovde u selu nemamo nažalost ništa što bi moglo njih da na bilo koji način. Ovo ostale deca mogu da putuju iz Zrenjanina i treniraju plivanje i fudbal i to čuda, ali oni mali, oni nemaju šta. I onda malo je teško, nemaš ti sa njima baš sad neki materijal da radiš, ali to sve tako neke pesmice i neke šetnice i oni ovde uživaju, znaš. Ja njima dajem tu neki instrument, oni sviraju malo i sve to. I jednostavno, to je nešto što čovjek koji voli, meni je, na primjer, to nešto savršeno. Kad ja tu provedem ceo dan s njima, nije bitno koliko je to teško, ti imaš tu i milion pitanja i potpitanja i, znaš, ipak oni kad ti se uvuku pod kožu, jako teško ti izađeš iz toga, znaš. Imali smo jedan koncert za slavu 22. augusta, gostovanje u Crepaji koji su naši drugari od ranije čuli su da smo počeli sa radom, pozvali su nas na njihovu veliku gospodinsku slavu. Što smo mi rekli kad smo se ponovo okupili, kad nas je Bane zvao da svi dođemo na taj neki sastanak, da je Orlovac počeo ponovo da igra. Spremit ćemo koncert, ja mislim, početkom novembra, ako bude lepo vreme, još ćemo ga možda malo produžiti, pa ćemo vas pozvati da vidite sav ovaj rad, kako izgleda na bini.